Zdravo svima. Danas ćemo razgovarati o književnoj kulturi. Zapravo pokušat ćemo da odgovorimo na pitanje u kakvom su odnosu opšta i književna kultura. Pa krenimo. Kada ja ovu temu pokrenem sa svojim đacima, oni ponajčešće vole da pojam, odnosno da leksemu kultura svrstaju u neku sintagmu. Tako ja čujem sintagme tipa književna kultura, filmska kultura, ali i likovna kultura, muzička kultura ili fizička kultura. U novije vreme govorimo naravno i o kulturi oblačenja ili kulturi stanovanja. Tu i tamo neko se seti agrokulture, urinokulture ili neke takve složenice. No, šta je to kultura? Ove sintagme i složenice nam neće reći. U najširem pogledu kulturu bismo mogli definisati kao skup svih tvorevina koje su nastale u prirodi, društvu i ljudskom mišljenju kao posledice ljudske delatnosti. Ovo pred vama je dakle jedna veoma široka definicija u kojoj bih voljela da obratite pažnju na nekolike detalje. Prvo, kad govorimo o kulturi, govorimo o svim tvorevinama koje su nastale u prirodi, društvu i ljudskom mišljenju, ali ovo je ključno, kao posledica ljudske delatnosti. Dakle, nisu sve tvorevine u prirodi, recimo, posledica ljudske delatnosti, pa ih stoga ne smatramo ni kulturnim dostignućima. Hajmo ovako. Pretpostavljam da ste obilazili zemlju ovog leta, pa ste videli neki vodopad. Je li taj vodopad kulturna tekovina? Pa nikako. On se nije stvorio u prirodi pod uticajem čoveka, već je voda sama našla put nekada davno, u neka vremena. I zato o tom vodopadu nećemo govoriti kao kulturnom produktu. Ali ako se setimo one složenice agrokultura, onda moramo da razmišljamo o tome da mi danas recimo koristimo koristi se pojam kultivisane vrste, recimo pšenice ili kukuruza. Pšenica i kukuruz koju mi danas koristimo su dakle one koje su nastale pod uticajem čoveka. To jest čovek je oplemenio seme kako bi ta biljka danas bila plodonosna, a u krajnjoj liniji to je rezultat čovekovog delanja takvog da čovečanstvo više ne gladuje. To su dakle biljke koje su oplemenjene da bi danas mogle da budu plodonosnije nego nekada. U najširoj podeli, dakle kada govorimo o kulturi, mi kažemo kultura može biti materijalna i duhovna. I naravno, književnost kao i umetnost uopšte pripada onom delu koje zovemo duhovna kultura. Naročito u materijalističkom svetu u kome mi živimo, materijalna i duhovna dobra nisu ravnopravno raspoređena, niti se na isti način vrednuju. Ako čovečanstvo namerava da napreduje, pa i svaki pojedinac, onda je veoma važno da se uspostavi sklad između materijalnih i duhovnih vrednosti. Kultura se ne vrednuje na isti način na koji se vrednuju neki drugi segmenti ljudskih dostignuća. Ako recimo obratimo pažnju na tradiciju, kada je u pitanju kultura, odnosno nauka i umetnost, onda ćemo vidjeti da faktor vreme nije isti u umetnosti i u nauci. Uzmemo za primjer, recimo neko naučno dostignuće koje je potpuno prevaziđeno današnjem svetu. Recimo parna mašina. Danas parna mašina nije onog značaja koje je imala u vreme
industrijske revolucije, kada je donela potpuni preokret u čovekovom odnosu prema napretku. Ali, sa druge strane, ako posmatramo neko književno delo ili umetničko delo koje je nastalo u neka davna vremena, evo ja ovde napisah Šekspir, koji je svoje najznačajnije dela napisao krajem 16. i početkom 17. veka. Dakle, bez obzira što živimo u 21. veku, mi danas možemo da kažemo da je Šekspir jedan od najvećih, a mnogi će reći i najveći dramski pisac. Šta to zapravo govori? Da vreme nije isto u vrednovanju Šekspirovog dela, znači umetničkog dela, i nekog naučnog, odnosno tehničkog dostignuća. O ovome se veoma razmišljalo mnogo i razmišljalo se zapravo o tome šta znači za čovečanstvo kultura, a naročito duhovna kultura. Tako je, posle Drugog svetskog rata, André Gide, veliki francuski pisac, i ja bih naglasila esejista, preporučujem da čitate njegove eseje. Dakle, André Gide je na Oxfordu održao jedno predavanje u kome je postavio pitanje šta treba spasavati iz razorenog sveta. Ne zaboravite, to je vreme posle Drugog svetskog rata. On se pozvao na jednu metaforičnu sliku, na sliku kraja Ilijade, dakle, iz razorene Troje, Enej je na svojim leđima izneo svoga oca Anhiza i ovo je jedna metaforična slika koja nam postavlja pitanje šta mi zapravo treba da ponesemo iz jednog razorenog sveta. Šta je to najvrednije što treba spasavati? Žid kaže, to je duhovna i moralna prošlost, a ona je satkana zapravo u književnoj prošlosti. On se dakle zalaže za to da se spasavaju one vrednosti koje mi zovemo duhovnim vrednostima i o onom delu, znači kulture, koji zovemo duhovnom kulturom. Pomenut ću samo da je na sličan način razmišljao i Ortega y Gasset, španski pisac, koji je, razmišljajući o materialističkom svetu u kome mi živimo, a on je, vidite, još 55. godine prošlog veka umro, dakle, on se pitao hoće li književnost postati neisplativa? Hoće li to postati merila za savremenog čoveka? Samo ono što je isplativo. Možda bismo mogli o tome da razmišljamo i u kontekstu današnje književnosti. No, vraćajući se kulturi i vrednovanju onoga ili spasavanju onoga što je najvažnije, ja ću vas podsjetiti i na onu čuvenu anegdotu sa početka Drugog svetskog rata koja se odnosi na Churchilla. Mislim da je veoma dobra, metaforična, kada je, dakle, na sednici vlade ministar vojni tražio od Churchilla da poveća budžet za vojsku i predložio da se smanji budžet za kulturu. Churchill je postavio ono čuveno pitanje, a zašto mi onda ratujemo? Šta je to zapravo što nas čini posebnima? Šta je to što mi želimo da sačuvamo? Čime mi to zapravo pokazujemo sopstveni identitet? No da ne širimo, jasno je da književnost nije samo pasivni posmatrač promena, već da se i sama i preobražava i utiče, ili bismo bar mogli da kažemo pokušava da utiče na svet. Pa evo, recimo, primjera govora i pisma. Govor i pismo su tekovine kojima se čovek odvojio od drugih vrsta. Znači, to su najveća dostignuća čovekova. Ali govor i pismo u osnovi su zapravo književnosti. Izdvojila sam vam nekolika razmišljenja o književnosti i o vrednovanju književnosti.
Schlegel, kao što vidite, još stvarajući krajem 18. i početkom 19. veka, kaže da je književnost najlepša tvorevina jedne nacije. Ona zapravo sublimira sve ono što je najlepše u jednoj naciji. Arnold, nešto kasnije stvarajući, kaže da je to najveći domet kulture. Zašto? Arnold misli da pesništvo podstiče duh na akciju. Možda baš zato pesništvo nije mnogo cenjeno. A Richards, ovdje nisam napisala kada je on umro, priznajem da nisam proverila, ali sam sigurna da još mi je živ, kaže da je književnost neophodna jer obuhvata celog čoveka. Kaže da je književnost ona koja obuhvata i duh i dušu. To su oni segmenti kojima se drugi delovi ljudske delatnosti ne bave. Naprimer, nauka koja se ne bavi čovekovim duhom, kako kaže i Richards, dušom, već nekim drugim delovima. To je ono pitanje kao kada pitate medicinara šta je njegov cilj, a on kaže da je cilj da čoveku omogući duži život, da mu omogući bezbolan život, da mu u tom smislu omogući neki život koji bi bio kvalitetan, a onda mu vi kažete da, ali tek čitajući čovek pronađe smisao sopstvenog života. Zašto je nama danas, ljudima 21. veka, mada verujem i ranije, književnost morala biti važna? Književna kultura ili čitanje najbrži je način da se stigne do opšte kulture. Čitajući dela raznolikih rodova i vrsta, raznolikih tema i ideja, čovek zapravo širi sopstvene poglede. Čovek koji čita je čovek koji ne može biti sputan i zaveden. Stoga je čitanje najlakši način da steknemo širinu svakodnevnog, ali i širinu opšteg. Dobro je što književnost nije privilegija obrazovanih, da ona ima tu duboku humanističku dimenziju, jer se čitanjem razvija smisao za lepo, a to nije privilegija samo onih koji nešto mogu da plate ili imaju slobodno vreme za to. Zapravo verujem da čovek u svom danu mora, ali svakako može, da pronađe vremena za čitanje. A kada je čitanje u pitanju, onda treba da vidimo da postoje dva oprečna stava o tome šta valja čitati. Klasicisti smatraju da treba čitati ona dela koje imaju utvrđene vrednosti. Mi ih danas zovemo remek dela ili dela klasične literature. Nikola Boileau, kao klasicista, ili Voltaire, zastupnici su ove teze. Treba naravno da razmišljamo, a šta se onda dešava ako bismo mi danas čitali samo klasiciste? No pogledajmo šta kažu romantičari. Romantičari se protive ovoj klasicističkoj ideji i oni imaju jedan dinamičan odnos prema književnosti, pa prema i životu. Oni traže nešto novo, stalno traže nešto novo. Sjetite se romantičara inače, koji bi želeli, poput Igoa, da razbiju sve okove. Ali vidite ovde, ja kao nekoga koji ima romantičarski odnos prema književnosti navodim Rousseau. Rousseau nije romantičar, je li tako? Ali on izrazito osporava knjišku kulturu. On se zalaže za odnos i prema književnosti kao prema kulturi. Znači, sloboda, otvorenost, zato dinamičan odnos. Je li književnost samo zabava intelektualaca? To ponekad čujem.
kao da čitaju oni koji otprilike nemaju pametnije posla. Moramo da prevaziđemo taj odnos i čudno je da ga u 21. veku još uvek ima, ali to je posledica sredine u kojoj mi živimo i koja, nažalost, nije visoko obrazovana, a u mnogim segmentima je i siromašna. Pa ću se vratiti na ono o čemu smo pričali malo pre, da književnost nije privilegija obrazovanih i da ona ima tu humanističku široku liniju, potrebu da bude dostupna svima. Ako je književnost i zabava intelektualaca, onda mislim da i običan čitalac treba da teži tome da dosegne zabavu jednog intelektualca. Književnost je zato oruđe unutrašnje kulture, ono koje je svima dostupno. Hajde da zaokružimo ovu moju današnju priču o književnoj kulturi tako što ću vas pozvati, ovako poput Voltera, da porazmislite o ovoj Volterovoj rečenici, ovom Volterovom stavu, a setite se da on ima onaj klasicistički odnos prema čitanju i da pokušamo da napišemo jedan esej. Dakle, Volter kaže: ja vas pozivam da čitate samo dela koje od davnina uživaju odobravanje publike i čiji ugled nije ni malo sumnjiv. Takvih je malo, ali je mnogo korisnije njih čitati nego one rđave knjižice kojima smo preplavljeni. Svakako da u ovom Volterovom stavu ima valjanih, dakle dobro utemeljenih ideja, ali nešto i nedostaje. Kako da napišete svoj zadatak? Predlažem ovako. Učili ste prošle godine iz filozofije. Evo imamo tezu, antitezu i da izvučemo neku sintezu. To ne treba da bude ni veliki zadatak, ali bi bilo dobro da u svakoj od ovih etapa imate nekoliko rečenica. Prva je: šta biste mogli da pokažete, odnosno šta ide u prilog Volterovoj tvrdnji da treba čitati samo klasike? Koje Volter ima motive za to? Da, recimo prvi deo. Onda antiteza. Šta biste suprotstavili ovim stavovima? Šta zapravo mi propuštamo time ako čitamo samo klasike? I ono što sinteza inače podrazumeva, kako ujediniti ova dva suprotna gledišta. Mislim da ovo jeste tema za razmišljanje. I dobar kraj ove moje priče. Hvala vam.